smell. It's hydromatic. Watch greased lightning. Treći dan, jako teško. Ali ništa ovo ne bi bilo da nije bilo dramske škole prvi korac. Fantastično druženje naše dece, dece s prvih koraka koji su spremili briljantnu koreografiju uvodnu koju inače pre predstave izvodimo već treće veče. Uzastopno oduševljavaju publiku ovde u čuvenoj predstavi Brod plovi za Beograd koja slavi, ja mislim, 22 godine izvođenja. U mislima ti ti si mi ti u grudima. Nikad nisam mislio da ću nastupam u Atelje 212, pogotovo ne ovako rano. Arsini, ti ćeš biti odličan glumac. Hvala vam. Dobila sam ulogu u Sandviču. Sami časovi, redovni časovi u školi su meni i verujem i ostalim kolegama jako pomogli da ovo iznesemo najbolje moguće i da eto podignemo na jedan maksimalan nivo. Baš mi je nekako dalo priliku da se pokažemo i kao plesači, ne samo kao glumci i pevači. I otvoreno nam je nekako kažem nova vrata, evo sad nastupamo i u Ateljevu. Predivno iskustvo, znači prelepo. Uživamo dok smo ovde i svaki trenutak koji provodimo je božanstven. Moje očekivanja su prevaziđena, znači niko nije mogao da sanja da će u ovom dobu života da učestvuje u ovakvom projektu. Ja pre svega mislim glumci amateri, a ovde zaista nas dolaze svi pravi glumci. Veliki glumci. Dođite u prve korake, imat ćete puno doćinu. Uživajte s nama. Da. Prvi korak. Da dođemo i narednih godina na ovo ili mesto, slično mesto.